Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli nazad na moj makeup YouTube bazu. U današnjem videu isprobavamo, tačnije ne isprobavamo, nego koristimo novitete. Šminkam se proizvodima koje sam poslednje kupila, znači sve što sam kupila u poslednjih meseci nešto dana, možda kažemo meseci i po dana. Znači, sumiram utiske o njima, utisci o novitetima, utisci o novim proizvodima, utisci u proizvodima koje sam probala u poslednje vreme, tako to kako god želimo to da nazovemo. Znači, sve su to proizvodi o kojima sam manje pričala, koje sam spomenula jednom ili slično, tako da danas ovaj look sam kreirala sa njima. Ukoliko vas to sve zanima, nastavite da gledate jer kreće isprobavanje i šminkanje i vjerojatno onaj moment šoka kada me vidite ovako i onda u sledećoj sceni bez ičega na licu. Znam da ja sam taj scam, ja sam, kako ono kažu, catfish. Imam novu stolicu, ko hoće nek čestita, neće više biti škripanja. Vidite, nema ničega. Konačno imamo novu stolicu, srećna nova stolica. Svima koji slave, meni najviše. Dakle, imam primer, stavila sam primer, stavila sam Too Faced Hangover. Ovo ovde je neki stres ili nešto, a sve ovo drugo što možete da vidite je moje čačkanje lica. Čačkanje lica. Znači, ja sam osoba koja ne sledim sopstvene savete, kažem vama nemojte da čačkate lice, a ja prva. Vidite koliko ovo jako magne. Kad je ovo moglo da mi skuplja svu šminku. Ja prva ne sledim svoj savet, tako da izgledam katastrofalno, ali dobro, bit će okej, proći će. Znači, primer već imam. Pudar koji danas želim da koristim je Miracle Pure od Max Factora. Ovo je pudar koji sam testirala, samo malo da ima da ne drmamo kameru, ne. Imam mnogo stolicu, znate. Testirala sam ga i ocenila sam ga ocenom 3 od 5. To, mislim, rekla sam, nećemo sad ponovo da se vraćamo i da prepričavamo. Znači, pošto sam ga samo testirala, dala sam mu tu ocenu, ali naravno da to nije pravedno, gde su mi džepi. To je nepravedna ocena, znači moram da ga još probam da bih znala da ga ocenim dobro. Tako da ću danas da koristim ovaj puder, jer Evelinov ste videli 100 puta. Rekla sam da je ovaj puder malo teško sjediniti sa licem i za to mi je bio najbolji sunđer. Zato ću ja sad ovako njega prosto da blago razmažem prstima i onda ću da ga oblendam sunđerom. Zaista, mislim, jako je onako masnikava formula. Ali rekla bih i hranljiva iz tog razloga. E sad, koliko će on pokriti ovo sve što ja imam, baš polazi? Dobro je, vest da zapravo one već prolaze, nisu u najgoroj fazi. Loša je vest što ne znam da li će proći do testiranja novog pudera koji treba da stigne. Ali dobro, možda je to i bolje da bismo ga testirali u takvim, jel to, uslovima? Da, kad krenem da nanosim, kad krenem da blendam sunđerom, on skine to sa aknicom. Sad imam utisak da je skinulo sve i da mi je ostalo sjajno jednostavno na licu. Nešto mi se ne dopada koliko se ovaj prozor vidi. Jednostavno nije dovoljno dobro. Sunđer skine pokrivnu moć, što možete da vidite svuda ovde. Ostane masno. Trebalo bi da bude obrnuto. Prošli puta kad smo probali, bilo je obrnuto jer sam ga ja nanosila četkicom. Koliko je teško da izađe. Nekako je sivkast. Kada izlazi. To me isto podseća na BB krema. Koja beše ona BB krema je bila jako popularna. Znam da je moja sestra koristila iz drogerije. I bukvalno je bila siva. Siva kada se izvuče iz tubice. Da, ovako je okej. Sad već, da kažem, imam neku pokrivnu moć. Ne znam kada bi uopšte... Kada bi uopšte mogla da ga koristim ja. Da pričam o svoje ime. Znači, ovo. Hijaluronska kiselina, vitamin C... Previše se sije dimetikon na drugom mestu. Mislim da to nije to. Ok, idemo dalje. Što se tiče korektora, znači ovo nije novo. Novo je u smislu da sam ga sada kupila, ali ja sam ovo već koristila. U pitanju je Catrice True Skin korektoru nijansi 010 Cool Cashmere. Tačno sam ovu nijansu i imala. Uz onaj Revolution Pro koji sam uzdigla u nebesa. Zaista obožavam taj korektor i mislim da je i u njegovoj nijansi. Stvar, ova nijansa je jako dobra i jako je slična mom, da kažem, tonu kože. I meni se ovaj korektor mnogo dopao. Naprimjer, znam da nekome se više dopada puder, a meni se, naprimjer, više dopada tekstura korektora. Jako je kremast, jako je, mislim, neverovatno kremast proizvod, stvarno. Spot covering, možete komotno da ga
ne blendate istog sekunda, jer neće da se odmah fermentira. On nema neku preveliku mililitražu, znači jeste mu debela bočica, ali unutra ima samo 4,5 mililitara, ali je povoljan, prepovoljan je stvarno. Mislim da možda hoće da se uvuče malo, znači sad ja ne znam da li je to i do kremi, ja uvek koristim okoločnu kremicu. Ok, što se tiče ovog, vidite kako, prosto ću ga samo malo, toliko je sličan mojoj koži da jednostavno mogu samo ovako da ga nanesem. E sad, obrve. I on novo look za obrve, naručila sam je, točnije dobila sam je, odabrala sam je, kako god. Dobila sam je sa sajta liko.com. U trenutku kada ovaj video izađe, ja nisam sigurna da li će biti, mislim da hoće, 20% popusta moj kod, ja ću vam dole staviti kod, probajte za svaki slučaj, zato što nisam sigurna, jer važi samo 7 dana, već je prošlo čini mi se 3 dana od tada, tako da nisam sigurna da li ću ovaj video izbaciti u sredu ili u subotu. Ako ga izbacim, ako ga gledate u sredu ili eventualno u utorak, moj kod još uvek važi i možete da poručite, imate 20% popusta na sajtu liko.com, sve ću vam napisati dole i ovdje ću vam napisati kako se speluje. Ja sam poručila MAC-ovu olovku, u pitanju je Styler, Eyebrow Styler, u nijansi Stud. Ova nijansa je dobra i bila bi mi odlična da moje obrve nisu, da laser nije prešao preko njih. Sada mi je malo tamna, problem je što ja želim svetlije olovke, ali nikako ne mogu da nađem pepeljastu svetlu olovku. Kad su svetle, meni su previše žute, razilaze mi se sa kosom, sa tim nekim hladnim potonom. Inače, hvala devojci koja mi je napisala da sam ja, kako biše, soft winter undertone, ton kože. Hvala joj na tome, uvijek sam se pitala koji sam ja to ton. Mislim, vidim da sam hladan, ali nisam previše hladna. Nisam ja kao neko ko je previše bled. Tako da hvala joj na tome. Kao što rekoh, tamna mi je olovka i treba mi malo rada sa njom. Ali je jako, jako dobra. Bila je u drugim nijansama, ali ja kad vidim hladnu nijansu, ja se prosto zaletim. Dobra je pepeljasta nijansa, vrlo je precizna, ima super gramažu, ima 0,9 grama, da, 0,09 grama. Šta da se radi, bit će to okej, najavljuju da će ove godine doći ponovo vratiti se u trend tanki svetla obrve. Ne misli se na ono strašno iz 90-ih, ali jednostavno tanja obrve, tako da eto, možda dolazi mojih 5 minuta napokon, što ja ne mogu da ispoštujem ni jedan trend koji je bio do sada. Možda će sada da pogleda sreća i mene da budem ja u trendu sa obrvama. Tako da, nadamo se, fingers crossed. Ok, znam da su obrve tamne sada. To je tako. Znači, puder se već nevjerovatno prosijeva. Neću pipnuti nos, jer znate da kad god to uradim, a primetim da neki puder nije kako treba, onda mi ostane rupa u nosu, mislim, ono, znate na što mislim, znači ostane trag. Uglavnom, sve mi se ovdje uvukao sa strane oko nosa i jednostavno puder. Skin Improving Foundation, nije kako treba. Znači, da li to treba da bude neki primer ili ovo možda za jako suvu kožu, jer recimo ako se meni ulači ovdje, to znači da će se ovo uzreli u kožu ili neko, ako neko ima linije izražene na licu i slično, bore, kako god, neće biti dobro. Znači, ovo je možda, šta znam, za neku mladu kožu, ali suvu, jednostavno, ne radi me. Catrice True Skin puder u prahu. Imam Chanelov puder u prahu, ali sam odlučila da danas koristimo Catrice-ov puder u prahu, zato što malo sam ga koristila, hoću da kažem svoje utiske o njemu. Znači, u pitanju je mineralni puder u prahu koji ima hialuronsku kiselinu, koji je transparentan i mat. Malo je nezgodno ovo pakovanje. On ima... Da vam sad ovo pokažem. Znači, on ima ovaj poklopac koji se rotira, tačnije ide u krug i trebalo bi da se zatvori i otvori. Međutim, ja to nisam uradila i sad se to pravi se konstantan haos sa njim, ali ajde. Devojke na TikToku kažu da on nije mat, kažu da se sija. Ja to nisam primetila jer, ne znam, zavisi ko od nas ga kako koristi, možda se pod blicem više sija i slično. Što se tiče mojih zahteva od proizvoda, ovo je super puder za
Matiranje ne isušuje kožu, znači ne primećujem da me zateže lice, nos me i dalje svrbi, nos me svrbi od svakog pudera u prahu, zbog toga ja i ne preferiram da koristim te proizvode, zato što ne znam da li je do talka ili do čega, ja dobijem strašno, znači mene non stop svrbi nos i tu onda skinem i puder i sve. Malo je nezgodan za korišćenje, nekako mala bočica, previše velike su ovi prolazi. Rupice ove za puder su previše velike i ne možete da kontrolišete. On ima ovu blagu boju i sad kako ga ja koristim, ja uzmem ovu Zoevinu 132 Lux Powder Finish, ona je onako malo manja, znači bukvalno ovako je. Tako, otresem je u tom vodoravnom položaju da ne bi bukvalno na sve strane ide i doslovno ovako samo. Mislim da možete da vidite, znači koliko mi je u odnosu na ovu stranu, ova strana sada već matirana, bluruje, matira, znači ja sam ga platila 5 evra. Mislim da je to i više nego korektna cena za puder u prahu. Znači ovim potezima najmanje leti, jer ako uradite ono i krenete da setujete, možete i sunđerom. Meni samo također ono što mi ne odgovara je što je previše mala bočica za sunđer. Znači, može i sunđerom. Sada sam već matirana i nemamo toliki problem više sa ovim puderom koji sija. Međutim, sam apsolutno sigurna da će on prosijati kroz ovaj puder. Primetit će da sam iskoristila, znači da sam već setovala lice, to je zato što apsolutno mislim da će biti jako teško koristiti Fenty Stick za konture preko ovoga. Mislim da će potpuno odbaciti, da će kliziti previše proizvoda, zato sam gledala koliko toliko setujem, mada nisam išla previše u obraze. E sada ja ovdje imam malu teksturu, tako da će to biti problematično, ja ću vam sve jedno pokazati. Znači, Fenty Stick je u nijansi Amber 01. I kako ja koristim u posljednje vrijeme konture, pošto znate da ja, to sam više puta pričala, znači ja ovdje imam ovu senku, međutim, moje lice nije previše boned, znači ja imam ovako tu, međutim ovdje imam vilice i vrlo je nezgodno konturisati, jer ja kada konturišem sebe, može da se desi, na primjer, da istaknem ovaj donji deo recimo, i ako bih ga bejkovala također, onda se desi da bukvalno imam, da napravim sebi ovako kockastu vilicu. Ja bukvalno ovdje, tu gde mi je ta rupa, tu su mi, znači tu mi je, bukvalno tu su mi zubi, evo ga. Ovako. I tako, to je ispod jagodice, znači ne idem do gore. I sada ću uzeti Ebelinovu ovu flat četkicu i samo ću to ublendati. Sada ja tu imam upale i naravno da ih kvarim, ali vidite sad kako izgleda konturisano. Također, zahvalan je vrlo za konturisanje nosa, ne može da se pretera. Ja uzmem jednu običnu ovu četkicu za korektor, bilo koju, i jednostavno bukvalno konturišem nos, što nemoguće je preterati. Inače, vrlo je jednostavno konturisati i preko ovog pudera u prahu, ne prave vam se grudvice, ne pravi se ništa. I u poslednje vrijeme uopšte ni ne izbegavam da konturišem nos, zbog toga što mi je vrlo jednostavno sa ovim Match Sticks da iskonturišem. Hajde da pređemo na oči. Za oči ću koristiti, imam eyeliner, imam ovaj plavi eyeliner i zaista bilo bi lepo iskoristiti ga danas. Vidjet ćemo da li ćemo to uspjeti. U pitanju je LA Colors Matte Liquid Eyeliner u nijansi, a nešto navy, ja mislim da je. Navy nijansa. Međutim, ovo je nešto što je čest problem sa matte eyelinerima. Eyeliner koji jako, jako zateže oči, tako da. Ja ću koristiti danas Revolution paletu. U pitanju je njihova Forever Flawless Timeless Fantasy. Videli ste je u isprobavanju, danas ćemo je koristiti ponovo. Počet ćemo sa nijansom, sad ću vam reći ovako, znači ja bih stalno koristila ovu nijansu, međutim ova nijansa je jako suva, siva, onako grafitna i mnogo kvari druge nijanse. Znači sad ili mogu početi sa njom, mnogo se teško blenda sa drugima. Znači početi sa njom pa eventualno nešto drugo dodati, ali početi sa njom pa dodati ovu ili bilo koju nije moguće, niti obrnuto, pokušala sam. Tako da počet ću sa fancy nijansom, sa njom uvek počnem. Koristim četkicu 66A od Blush-a.
ja bih danas radila s jednom nijansom sa kojim do sada nisam radila. Dakle, dodat ću malo ove Desire nijanse u spoljnji ugao oka. Nisam rekla da sam stavila MAC-ovu bazu, pošto to je nešto što imam, nemam druge baze, niti bilo što novo. Uzet ću jednu od ovih 315-ica od Kale koju imam i malo ću naneti u samu ćošak, znači. Zatim idemo na nijansu Fantasy. To je ova neka topla šimera sa brown. Iskoristit ću prst. Pogledajte kako je predivna pigmentacija. Bože gospode, pogledajte ovu pigmentaciju. Ja i dalje imam neki utisak da u ovom ćošku nema senke. Dalje se nadam da mene utisak vara. Ok, uzet ću ovu moju, ovo je Full Shadow se zove, znači ovo je Eco Tools Duo, ja ne znam da li njega ima, to je jednostavno, on je moja religija. I uzet ću ovu Fantasy nijansu, da još malo ovdje odradim look. Blago prelazim s ovim što je ostalo na četkici. Da imam čisto, evo imam ovu čistu blendericu, sa kojom ću samo da odradim ove uglove. Tako. I onda ću uzeti, da li da uzmem ili da uzmem prst. Hajde uzet ću ovu, ovo isto Eco Tools Precise Blending. I uzet ću ovu Elegant nijansu koju prosto obožavam. Dodajem ga u centar oka također. Dodajem ga na donju liniju. Uzet ću malo ove tamnije još nijanse, ove style, ove najtamnije. Bukvalno samo ugao, jer mi se čini da jednostavno ova Desire s kojom smo radili nije odradila šta treba, pa ću onda dodati Desire. Ovako. Bolje. Kamera mi oduzima uvek i onda to zna da zbuni, kao da li je dovoljno dobro, da li nije. Ja vidim ugledalo ovako, na kameri vidim nešto drugo. Još jedan proizvod koji nije u potpunosti nov, samo sam ga ponovo kupila, je Essence Kyle u nijansi Teddy, broj 08. Ja obožavam ovu olovku, ne znam da li su je promenili umeđu vremenu, ranije kada sam ja imala bila je premekana, predivna, ovo je šimerasto brown nijansa koja toliko lepo klizi u kapku i uopšte se ne gubi tako brzo, znači stvarno je predivna olovka. Ne primećujem da je nešto kao promenjena, samo mislim da moja tek treba da se omekša jer je nova. Samo ću blago izblendati za Evinom Precision Smudger. To malo olovke što imam, neću dodavati senku ispod očiju, ali samo sekund da mi se malo olovka. Što se tiče trepavica, imam ovdje dva para novih trepavica, oba su Essence. Baš kada sam snimala onaj video isprobavanja Essence noviteta, bila sam u fazonu Essence nema neke dobre trepavice i ja očekujem da će oni to uskoro promeniti i bukvalno sam naletala na, mislim da su ove potpuno nove, ovo je Lash Like a Boss 3D Effect, jako dobre trepavice. Ovo su Mulan, one su malo prirodnije, mislim da ćemo danas koristiti njih. Maskaru nemam novu i koristim Catrice Glam and Doll. Kako su i retke, osim što su prirodne, ovo su ove što ja inače koristim s AliExpressa. Ovo što mi je ovo izgleda, od olovke se izgleda malo grudvice prave. Meni se nešto čini da je ipak promenjena ova Essence Teddy olovka, jer jako mi smeta. Jako mi smeta, ima neke grudvice koje se prave. Ova trepavica je predivna. Znači, jako dobro urađena trepavica. Mislim da su skroz okej. Moram da sačekam da se sasuše. Trepavice su odlične, jako mi se dopadaju. Levo oko malo bolje nego desno. Na desnom malo mi se vidi ovdje u unutrašnjem uglu. Okej, neću baš sad da budem previše, da
cepidlačim. Highlighter koristim Fenty Touching Highlighter Liquid Kilowatt Vintage Velour 02. U srpskoj Sephori nemaju nijansu 02, odmah ću vam to reći da ne bude kao išla sam, hava, tražila sam, a ti si slagala, nisam. Znači, nemamo 02 u našoj Sephori. Zašto? Pojma nemam. Znači, pojma nemam, bitno da ima najtamnija nijansa, ali dobro. Dobar proizvod, da li vam je neophodan? Ako volite highlightere, I would say yes. Ono što se meni sviđa je što je jako suptilan, može da vam da wet look, nema krupne strobing čestice, nije miksan, znači bukvalno je onako skroz kao strobe cream, ali i meko strobe cream, ne znam što se zove strobe cream jer on nije baš strobing, znači suptilno je. Suptilan je, ova roze nijansa hladnija je bukvalno perfektna, znači daće vam glow, daće vam kao zdravo, popili ste vodu, sve što treba, serum i to, a neće biti kao highlighter, ono, ne znam. Znači ono tipa Anastasia Beverly Hills 2016-17. Godina, nije taj tip highlightera. Konačno smo stigli do usana. Što se tiče usana, ja bukvalno sam ubola sve neke slične olovke u poslednje vreme. Prva olovka koju imam, Huda Beauty, ovo je naručen, ovaj duo je naručen, znači tu negde pre vlogmasa. Ja sam kao uzela neku kraj novembra, od kraja novembra šta sam kupovala. Znači ova nijansa je warm brown, nije nešto što bih ja stavljala na usne, polomila sam je jer nisam skontala da se odvija, neke se odvijaju, neke ne, katastrofa. Ovu sam ja koristila više na očima, znači nekako kao not my cup of tea, ali za preko usana je dobra. Onda imamo ovde ovu Catrice Café Olé 030 nijansu koja je predobra, znači isti princip, ali se njihova ne odvija. Predobra, ali meni je ovo za preko cijelih usana. I na kraju imamo NYX-ovu, koja je Nude Suede Shoes, Suede, kako god, Glide On olovku, koja ispade skoro ista. Da li je moguće? Bravo, Marija, svaka čast. Vidite. Znači, nijedna od ovih olovaka nije nešto što bih ja stavila da oivičim usne. Za preko usana da, ali ovako za ojbičenje, kako god ne. Što se tiče ruževa, imamo ova dva L'Oreal Les Nudes, njihova nova nude kolekcija, vidite ovo. Znači, ja sam prvo našla 173. To je ova. I nigde u Nemačkoj nema 171. Zbog čega? Ne znam, u Srbiji ima. Dakle, onda sam na Liko sajtu končno našla 171 i bilo u zonu daj mi, odmah mi daj, odmah mi daj. Nijedna od ovih nijansi nije nude koji ja volim da nosim. Znači nije, ali je ono što meni lepo stoji. A to je, znači evo ovako ćemo, ovo je 171, ovo je 173. Za ovo 173 kažu da je dupe sa Charlotte Tilbury Pillow Talk, koji kao nije nešto što bih ja kupila na prvu, iako razumem, iako jeste iconic. Ja sam vam rekla, možda ste gledali taj neki od tih videa gde sam spominjala da je ova Addicted to Café Olé nijansa od Catrice meni prelepa kao ruž i da mi prelepo stoji i mislim da je ova, ne, pogledajte šta je ovo, znači kako se funkcioniše s ovim olovkama. Ovo se ne okreće, ali se ni ne zarezuje, znači užas, pogledajte kako se zarezala. Zato ja u principu ne kupujem i ne koristim ove olovke, zato sam u fazonu daj mi samo drvenu da ja to zarezujem i da to bude oštro i bude kako valja. Ova je vrlo slična tome što ja volim da mi bude preko celih usana, samo što su ovi ruževi onako baš kremasti, tako da ja to ukombinujem. Sada ću vam pokazati jednu redovnu kombinaciju koju ja nosim poslednjih dana. NYX Nude Truffle olovka, nije nova, ali za ivice usana ja trenutno nemam novu, tako da ovako ćemo. Zatim, kada sam uradila ivice, prelazim preko usana sa NYX Nude Suede Shoes. Zatim, nije gotovo. 171 od L'Oreala. Vidite koliko je samo lep. Meni se jako dopada kako meni ova nijansa stoji. I onda preko nanesem da bi malo matirala, ali ne potpuno. Znači ovo je potpuno kremasto i da ne bi toliko bežao sa usana, da ne bi klizilo, ja stavim naravno mitt, pošto je on onako
nije mat, to nije ni polu mat formula, ali on je dosta onako gust i kremast. Prosto malo fiksiram. Ovako. Kombinacija boja je predivna, jako lepo, znači jako lepo stoji. Jednostavno jako lepo izgleda. Možda mi sad ne ide baš sa očima, mogla bi da utoplim oči. Tako da ovo je finalni look. Usne su zaista, zaista prelepe. Kada sam, znate da ja ne volim da mi oči budu hladne, usne tople i obrnuto, volim da bude toplo, toplo ili hladno, hladno, ali jednostavno znala sam da ću staviti ovaj ruž, a htjela sam da koristim ovu paletu i bila sam u fazonu, bit će to ok kombinacija, ovo je ipak neutralno na očima. To bi bilo to što se tiče noviteta, ima ih još nekih, znači kažem vam, nisam koristila sve u ovom videu, bit će još, stiže još, nadam se da vam se ovaj video dopao, pišite mi šta ste vi to skoro isprobali da je dobro, možda mi date neki hint da vidim šta mogu još da isprobam iz drogerija, tako da pišite mi dole vaše komentare, čekam vas, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, hvala vam što ste gledali video, vidimo se u nekom od sledećih i ne zaboravite da se hidrirate, sve sam rekla, da, to je to. Ćao!